tvrdi stepenik kupuju. Znači to je metar. Šta je to? Ja bre, to je Слушай, nešto ne treba, pušta je to. Što bonira, bre? gradska Srbija. Tamo je Cizila i ovam prolazi već. Ej. Na malo kod bolnice. Pa dobro radimo. Ja ne radim. A? Gdje? Ja vremena interesuo da govorite vi šta je. Šta imam? Kako? Bez vremena propast i kuga. Uspjeli. Ще поплай кафан у сумците. Što je to? To je sad i ne znam kada. Nikad više. Ulaz? Da znaš. Je li? Smeta mi. Ne.
Ne, izići 100% za koliko, za 10 sati, 15 sati. Uzimaj kamion. Sivi kamion crvene boje. Nemoj da nam ode kamion u vodu. Sad nastupan u pol. Ovo već nije banke uopšte.